Za sve one koji još uvek nisu odlučili gde će to letovati, dakle koju destinaciju će izabrati, kao što ste do sada već i navikli, Elnos Tours, turistička agencija za vas da vam upravo pravu ponudu predoči, a Jelena Veinović naravno da nam to sve detaljno objasni. Dobrodošli, Jelena. Hvala na pozivu. Vi ste za nas također sada pripremili jednu vrlo atraktivnu i zanimljivu destinaciju. Jeste zanimljiva, interesantna, atraktivna, sa puno sadržaja. To je destinacija, odnosno letovalište Leptokarija. U pitanju je Olimpska regija, znači potez od Soluna prema Atini. Od Novog Sada do letovališta Leptokarija ima negde oko, recimo, 800 km. Što bi bilo opet u tom severnom delu Grčke koje mi radimo, tako da u principu naše sva letovališta su negde od 800 do 850 km udaljeni od Novog Sada. Letovalište Leptokarija, kao što rekao, sa dosta sadržaja, naravno i nešto više objekata u Olimpskoj regiji kada su ponaosob letovališta u pitanju. U letovalištu Leptokarija radimo kuće Eleni, Akti Leptokarijas, Filokseniju, ADG i Orgos. Znači ima pet objekata. Ono što je posebno kada je Olimpska regija u pitanju je da imamo letovanje na 13 dana 12 noći i na 11 dana 10 noći. Znači za razliku od svih ostalih ponuda koje su u našem katalogu. U Leptokariji kuće koje radimo na 13 dana, 12 noći su kuće Eleni, Akti Leptokarijas i Orgos. Također provereni objekti. To je najbitnije da imate pozitivne komentare od vaših klijenata. Jeste, zaista tu ponudu naših objekata baš dugo nismo menjali. Naravno, to je za one koje ne mogu da izdvoje toliki broj dana, a vole tu destinaciju. Prvi put ove godine, znači na 11 dana 10 noći, su u pitanju kuća Filoksenija i ADG. Što se tiče kuće Eleni, u kojoj se nalaze dvokrevetna, trokrevetna i četvorokrevetna studija, kuća koja ima lepo ograđeno dvorište, divno zelenilo, božanstvene plaže, deo kuće koja je okrenut prema plaži. Naravno, sad, s obzirom da niste u prvom redu kuća, a opet ste blizu plaže, da biste sad imali neki, da kažem, malo otvoreniji pogled na more, moralo bi to da bude neka viša spratnost. Da. Ali u svakom slučaju, od tolikog živog mesta gde imate jako puno restorana, diskoteka, kafića, uglavnom destinacije koje obiraju mladi, opet ste u mirnijem delu Leptokarije, tako da sve to ne čujete, a na dohvat vam je ruke. To je kuća Eleni, takođe kuća Akti Leptokarijas, koja je onako jedan fin, uredan i čist objekat u kom imamo i studija i apartmane. Tako da, kako za neke, ne znam, veće porodice, tako naravno za parove, društva. Opet, kao što i kod kuće Eleni, naravno, važi, kao i svuda u stvari, u svim našim objektima možete doći sobstvenim prevozom. U blizini objekta ćete imati gde da se parkirate, a autobusom dolazite najbliže moguće do sami kuće. Naravno, kao i svuda, ne možemo da garantujemo da ćemo baš uvek stati ispred samog objekta, ali se maksimalno trudimo da stanemo što bliže možemo. Pored kuće Akti i kuće Eleni, naravno, tu je i kuća Jorgos, koja se nalazi nešto dalje od plaže za sve one koje, naravno, vole malo više i da šetaju i da su dalje od neke buke. Ajde sad da kažem, nije buka ni kod Eleni, je Akti, ali prosto su malo udaljeniji od vreve, letovališta, upravo to. Ali su oni zato blizu tih nekih većih marketa tipa Lidla. Nekako je nama svima bitno da imamo i neke veće markete u letovalištu iz razloga što opet kada ste negde 13 pa i 11 dana, znači vam da se opskrbite tokom vašeg boravka, pa onda ono baš svakodnevne neke potrebe ćete uzeti u nekom manjem marketu ili usput dok budete išli do plaže. Jorgos takođe lepa kuća u kojoj se nalaze studija, opet dvokrevetna, trokrevetna i četvorokrevetna. To je nekako neizostavan objekat iz naše ponude. Tu se takođe nalazi u blizini i kuća ADG, pun naziv je ADG Deluxe, što možete sad i zaključiti upravo iz
naziv objekta da je u pitanju zaista jedan fin objekat gde se opet nalaze i malo veća studija. Znači nisu apartmane, ali postoje petokrevetna studija. Pa opet po nekoj povoljnoj varijanti na takvoj lokaciji da vi opet niste na 400-500 metara ste do plaže. Znači ništa to nije tako strašno. Često turisti vole da kažu i volimo što smo tamo. Šta da radimo 13 dana, ćemo drugo da radimo nego da idemo do plaže i da se šetamo. Tako da im baš prija. Kažem, opet tu su po dosta povoljnim cenama. Opet vas petoro može da uđe u takav studio. Da, veća porodica ili grupa prosto ljudi. To je danas najčešće tako, pretpostavljam, da se i organizuje. Kuća ADG je na 11 dana 10 noći, kao i kuća Filoksenija. Kuća Filoksenija se nalazi nešto bliže plaži. Takođe su studija u pitanju. Nekako više imamo potrebu za studijima nego za apartmanima u Leptokari, pa samim tim to upravo i čini našu ponudu. Međutim, takođe i u Filokseni, pored pomenutih studija, zaista je velik kapacitet kuća Filoksenija. Naravno da imamo i apartmane u ponudi, četvorokrevetne i petokrevetne. Vi takođe možete, odnosno četvorokrevetne su u Filokseni, vi takođe možete da opet da ste nešto bliže plaže, blizu ste i te šetališne zone, kao i druge dve kuće, Akte Leptokarija i Eleni, mada ste na 11 dana 10 noći. Tako da imamo ponudu da prosto se prilagodimo svima i broju noći i blizini plaže i udaljenosti. Praktično šta kome odgovara, odnosno šta kome prije, šta ko više voli, u Leptokariji zaista ima šta da izabere. Generalno, Leptokarija je letovalište koje nije karakteristično turističko selo, mada su to sve u principu manja turistička mesta. Leptokarija je nešto veće mesto. Vi ipak u Leptokariji, Leptokarija je mesto koje žive cijele godine. Nije samo tokom sezone. Negde sam pročitala da je to, recimo, jedna od omiljenih turističkih destinacija. Jeste, pogotovo turista iz Srbije. Jeste, Leptokarija posebno. U Leptokariji imate i školu, i bolnicu, i, ne znam, policiju i tako dalje. Znači, sve ono što čini jedno veće mesto. Znači, sav sadržaj, sva dešavanja. Tu takođe, pogotovo naravno kad je sezona u pitanju i nije čak ni van sezone to mesto toliko pusto. Znači tamo uvek ima nešto što vam može privući pažnju. Da ne pričamo o tome da niste daleko od Soluna koji je glavni grad regije Makedonije, odnosno tog, izvinjam se, severnog dela Grčke. Vi ste tu na nekih nepunih 100 km, mislim da ima nekih 80 km do Tesalonike, odnosno do Soluna. Odlično za shopping ture. Odlično za shopping ture i još jedna prednost kada je Olimpska regija u pitanju, a to je da ste jako dobro povezani i železnicom. Znači imate izbora i železnice i autobuskog prevoza, šta kome više prije. Naravno, železnica je nešto povoljnija. Opet i tu ima razlike u nekim kartama, sad da se ne bavimo puno time. Znači imate opciju ukoliko želite da odete do ovog grada. Naravno, vama su tu blizu i Katarini. Možete eventualno da odete i do Meteora. Imate zaista divne izlete. Neko ko voli istoriju, arheologiju, naravno tu mu je i arheološko nalazište Dion, koji između ostalog u ponudi. U ponudi vam je i Edesa, gde imate divne vodopade, ne znam, potom banja, požar i tako dalje. Mislim, zaista sa Olimpske regije ste vi, ne samo što ste dobro povezani, nego prosto tu stvarno imate i što da vidite. A za one koje vole neke celodnevne izlete, vi možete čak na jedan dan da odete u Atinu. Da. Pa što da ne, mislim, glavni grad Grčke. Kad smo već kad tu. Kad ste već tu, da. Eventualno to vole turisti da iskoriste dok su u letovalištu, pogotovo oni koji su nekog, da kažem, avanturističkog duha. Ja to jako podržavam, volim. Naravno, podržavam i one koji su došli na nešto pasivniji odmor, su i prosto vodimo i različit način života, je li tako? I volimo različite stvari. I upravo zbog toga ima za svakog po nešto. Ono što je takođe karakteristično za Leptokariju jeste predivna plaža. Jeste. Olimpska regija ima velike, široke peščane plaže. S obzirom da je malo veća koncentracija turista u
leptokariji, samim tim traži i veću ponudu. Tako da vi kada dođete u leptokariju, vi imate u jednom delu bukvalno načičkane kafiće, tako mogu tako da se izrazim, kafiće jedne pored drugih, restorane, gde imate uvek da iznajmite ležaljku, suncobran, klasika naravno, uz neko piće. A opet imate i deo plaže, ukoliko volite nešto malo mirnije, mirniju varijantu, gde ćete spustiti svoj peškir ili poneti svoj suncobran i prosto tu provesti vreme u toku dana. Da, svako da se negde pronađe. Pa ako, Jelena, ako se slažete, da pogledamo i kako to izgleda. Može, naravno. Leptokarija je letovalište smešteno na 90 km jugozapadno od Soluna i na najlepšem delu obale u podnožju planine Olimp. Mesto je uz novi autoput za grčku prestonicu Atinu samo 30 km južno od Paralije i pruža turistima svih generacija idealne uslove za ugodan letnji odmor. Mesto je idealno kako za roditelje sa malom decom, za letovanje cele porodice, svakako je pogodno i za letovanje mladih. Leptokarija turiste koji dođu tu na letovanje često iznenadi svojom jednostavnošću i čisti more. Leptokarija je mesto sa svakodnevnim dešavanjima, a takođe postoji mnoštvo ponuda za veliki broj različitih aktivnosti. Plaža nikada nije jako pretrpana, cene su na nivou cena svih grčkih letovališta, sve što vam je potrebno možete većinom naći u samom mestu. Mesto je ispod Olimpa i večeri su veoma ugodne zahvaljujući laganom vetru koji duva sa njega. Plaža u Leptokariji je izuzetno dugačka, peskovito šljunkovita sa mnoštvom kafića gde ćete za naručenih par pića u toku dana dobiti ležaljku i suncobran. Cene pića ovde su pristupačne i uglavnom su 2,5 do 3 evra. Glavna ulica u Leptokariji je glavno mesto za večernje šetnje. U večernju šetnju možete krenuti pored plaže, posećivati mnogobrojne klubove i diskoteke gde se sluša čak i naša muzika, a višak vremena kog sigurno imate na odmoru možete provesti u šopingu u mnogim prodavnicama sa vrlo pristupačnim cenama. Posetioci koji dolaze iz Srbije u Leptokariju su često podvrgnuti specijalnom tretmanu u obliku dopunskog sniženja cena prilikom kupovine u privatnim radnjama ili kod cene pića u nekim lokalima. Ukoliko želite da se upoznate i sa ostalim gradovima i mestima te regije, lako to možete uraditi jer kroz samo mesto prolazi pruga sa ekstra brzim vozom. Videli smo kako to izgleda, letovalište Leptokarija zaista onako odiše i svežinom i dosta je i zanimljivo, a opet sa druge strane može se nađe i deo za one koje više vole mirni način letovanja, da ne kažem mirni način života. Takođe, ono što je interesantno, to je i veoma značajno svima, da nam kažete na koji način funkcioniše plaćanje, da li imate sad neke popuste kao što uglavnom imate, pogotovo kada je u pitanju ovaj first minute deo. Da, first minute ponude se odnose upravo na tu predsezonu. Kod nas možete da se informišete, naravno, kako u agenciji u ulici Maksima Gorkog broj 10, tako i u bašti hotela Vojvodina, odnosno na Trgu Slobode broj 2 u našoj drugoj poslovnici ili na brojeve telefona koje ćete takođe gledalci imati prilike da vide na malim ekranima. Imamo akcije kako ovo nedeljne, tako i te first minute akcije. Naravno da se odnose i na Olimpsku regiju. Tu su naravno ponudi i ostala letovališta, kako na Halkidikiju, tako i u zalivu Strimonikos. I imate popuste da li samo na smešte gde u startu imate 10% popusta, a nakon toga vam se odobrava još 15% ukoliko je uplata u celosti. Ili varijantu gde imate popust i na smeštaj i na prevoz. U svakom slučaju nešto ćemo pronaći i nešto ćete odabrati. Što god se vama to bude svidelo, mi ćemo vam naravno u vašem odabiru pomoći. Vi uvek možete da nam postavite pitanja kako u vezi smeštaja, tako i u vezi samog letovališta. Leptokarija je još uvek atraktivna kako za porodice, tako i za neka uigrana društva, posebno u toj predsezoni. Nešto je možda malo veća gužva u samoj sezoni, tako da od naše ponude koje ćemo tek imati prilike da predstavimo kada su porodice sa malom decom u špicu sezone, a to pričamo o julu i delom avgusta, onda bi preporučila možda letovalište Neipori koja je, ajde kažem, nešto malo sličnija varijanta. Naravno da mi nećemo nikog odgovarati od toga ako neko baš želi Leptokariju. Jer upravo to želim da kažem, sve kuće su u mirnom delu Leptokarije gde vi zaista imate lep i prijatan odmor, naravno bez neke velike gužve i galame. Jedino što
zašto govorim sa malom decom, ne u špici sezone, iz razloga što znaju na plažama da budu malo veće gužve. Da. Znači, čisto zbog toga. Znači, nešto se tiče smeštaja. Smeštaji su vam na idealnim lokacijama, nego samo čisto zbog plaže. Naravno, u toj predsezoni ne možemo da očekujemo nigde neku jako veliku gužvu, a opet dovoljno toliko da vam bude interesantno da prolazite živopisnim ulicama, lepim parkom, da odlazite u prodavnice, suvenirnice. Grci su veoma uslužni, jako ljubazni, tako da će vam uvek izaći u susret za šta god vam treba, dati vam još neku dodatnu informaciju. I ono što je vrlo bitno da znate, pogotovo kada je naša agencija u pitanju, da u svakom našem letovalištu postoji predstavnik. Naravno, moj kolega Nemanja će biti zadužen za vas u letovalištu Leptokarije za sva dodatna pitanja, informacije, prijave za izlete, ukoliko se odlučite za tako nešto. I naravno, on je tamo, ne daj Bože da zatreba lekar i slične stvari. Kao što mi volimo da kažemo, on je Elnos u Grčkoj. Da. Yes. A da, to je jako bitno. To dokazuje da prosto vodite računa o svojim klijentima i da ste im na raspolaganju non stop. Yes. Također što se tiče osiguranja, pretpostavljam da... Da, polisa osiguranja nije obavezna od kada više nismo u viznom režimu. Polisa osiguranja uvek preporučujemo, pogotovo kada su deca u pitanju. Naravno, preporučujemo i svima. Naši gosti često vole da kažu da bi preuzeli osiguranje, ali kuc kod lekara u Grčkoj vam je nekde oko 50 evra, pa sad to stvarno ima raznih varijanti. Postoji neko više osiguravajućih kuća. Mi smo se nekako predelili za određene osiguravajuće kuće. Naravno, sve informacije ćemo vam dati još u agenciji, pošto postoji prosto posebna procedura, različite cene i tako dalje. Vi se uvijek možete odlučiti za ako imate već, ste osigurani možda već negde. Da. I treba jako da obratite da je u pitanju putno zdravstveno osiguranje. Često se gosti prevare ili ne pročitaju prosto dobro. Imaju negde osiguranje pa misle da po to spada i putno zdravstveno osiguranje. Znači, nije isto životno osiguranje i putno zdravstveno osiguranje. Tako da se dobro raspitajte. Znam da je bilo nekih opcija, varijanti u nekim bankama gde su imali, gde su mogli da imaju uz sad neku karticu i putno zdravstveno osiguranje. Znači, sve se dobro raspitajte i obavezno nekako ukalkulišete i to osiguranje. Mislimo da za nekih, šta znam, od 1600, 700, 800 evra, sad sve zavisi na koliko je dana u pitanju, da treba da gledate, da sebi priuštite tako nešto, pa daj Bože i da propadne. Da, jasno. Da ne iskoristite, ali ukoliko zatreba, zaista se pokazalo da vredi i da se isplati. Da, prosto to je neka sigurnost. Da. Svi volimo da mirne glave naravno, odmah na godišnji odmor. Naravno. Jelena, puno hvala na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Poštovani gledalci, dakle, čuli ste Leptokarija ovoga puta u ponudi, a za sve informacije turistička agencija Elnos Tours.